И ця другари, добродошли в мой новый видео. Днес я снимам još jednu епизоду Токабоке. Данас ми морам да идемо негде на неко као пунолатство и не можемо да водимо децу, које мени јако жал. Не знам зашто не смемо да водимо, а њима ћемо посвети дадљу. Тако да да. Сафија, ти ће спити ту. Ту су твоје сестри и браћа. А сад ћу позван дадљу. Pravit ću se kao da priđem na telefon, pošto me mrazi da imam tamo gore, da uzmem telefon. Ok, sad ću pozovem. Ko je to? O, ti si pa, ja sam sad upravo htjela da te pozovem. Ma evo, ja sam već stigla. E, ovako, tu su oni. Jel, sigurno neće biti problema? Ma, sigurno neće, mi ćemo da se zabavimo ovdje. Tu je Sofija, ona treba da spava, popodnevnu dremuku, sigurno sve znate, imate tamo frižitera pa možeš da mu im nešto napraviš da jedu. Važi. Hajde. Ćao, Marija. Marija, kad ti se vratiš? Oko 8 uveče. Ili 9, vidjet ćemo. Ćao, Luka. Ćao, Matija i Elena. Ćao. Ćao, Sofija. I čao i tebi, Elena. Nema, vratit ću se što prije. Obećavamo. Ok, mi bi sad trebalo krenuti. Vidimo se, deco. Dolazimo oko 8 ili 9 uveče. Ajde, ostavite pići guz. Idemo. Ajde. Idemo. Tata! Mama! Mama! Nemoj da se brinete, mama i tata će se vratiti u 8 uoče ili oko 9 uoče će se vrate. Što ćemo mi da radimo? Ajde, idemo mi na trambolinu. Ajde. Gdje idete? Idemo tamo u dvorište na trambolinu. E, super, tamo ću ja da idem. Ajde. Ajde, vi ćete ovdje da budete, možda? E, tu nas pusti, a mi ovdje skačemo. E, Matija, da? Šta misliš o ovoj tati kad smišljamo neke smicalice da bude što zabavnije? Dok se mama i tata ne vrate, pošto nam je jako dosadno, ja umiram od dosade. Ste vi normalni, zašto hoćete smišljati smicale o ovoj dobroj dadilji? Ona ništa ne radi. Znam sam, nećemo ništa ti učinimo, samo ćemo se našalimo. A ne možete tako da se šalite na takav način. Dobro, pusti nas sa miru, mi ćemo da se šalimo sa njom. Ajde. Marija, Luka, gdje ćete vi da budete? Možemo mi tamo da idemo napolje? Ajde, idete tamo napolje kad dođete. Evo nas. O, Marija i Luka, vi ste isto izašli napolje. Da, da, gdje je Sofija? Eno, je tamo kod dadilje spava. Okej, ja ću biti ovdje. Matija, silazi s trambolina. Marija i Luka, možete ti slobno si tamo skaći. Jej! Napaka mi! E, sada. Gdje je? Eno je tamo. Eno je tamo, zaspala je sa ovom Sofijom. Ajmo sad da ispisamo neku smicalicu. Drži ovo. Tako. Sada ćemo stavimo ovako. I sad će kuca da dođu i da je ližu. Hi hi hi, a to ona to najviše ne mora zi. Sad će da je ližu. Ajde, sakrićemo se ovdje. A, što vi radite tu? A, fuj, nemojte me ližiti, to najviše mrzim. Idite tamo, marš tamo, ajde. Šic. Ajde, Sofija, tebi su probudili. Ajde, laku noć. Šta radu granule u mojom, tamo na kauču? Nemam pojma, kuce su to donale. Malo sutra su kuce donale kad se vi to uradili. Ne, nismo mi to uradili, mi smo samo sedeli ovdje. Jel se gledamo, ćete jedete našto? Hoćete da jedete ili nećete? Očemo, očemo, Liza. Dobro, držite.
Evo, mi se zadovoljni. Da. Hoće ti još neku muzičku želju, možda? Ne. Možda reklama TV? Ne. Ali ja gledam seriju. Ali dobro, ajte gledajte TV, pošto... Ajte. Sedite tu. Nije ćemo ovo da gledamo, šta si vam pustila ovo? Dobro, šta hoćete? Hoćete ovo? Nje, foj! Evo, promeni drugi kanal, da. Okej, ovo. Ne, horror film, neću. Ođeš ovo. Neću tu mačku kako se greje, promeni kanal, odmah. Češ prazan televizor. Jesi ti normalna? Oću da nam pustiš neki lepi crtani. Dobre, evo, možete onda ove ribice. Pa dobro, to možem. Dajem dalje i da povećamo na maks. Smanjite, ko Boga vas molim, Sofija spava, vaša sestra spava, smanjite televizor. Ne, nećemo. Smanjite, molim vas, televizor, Sofija vam spava. Neću, neću, neću i crkne, neću. Što si rekla? To što si čula, ako si glube i ako sediš na ušima, onda baš mi briga. Papa. O, Bože, kako je nevaspitana, deca. Ti si nevaspitana. O, Bože. Mogu da sedem ovdje? Što je bilo? Ma, tvoj brat i sestra, Lena i Mati me zezaju i govore mi da sam nevaspitana. Ma, pusti, vidiš da su oni takvi. Takvi su uvek. Stvarno su takvi. Da, i meni isto neki put zezaju, smislio mi neki smic, ali vole tako da se zezaju, ne znam zašto im, to zapamno da se tako zezaju, ali... Pa da, šta se da radi? E pa, ovo nije gotovo, to ću da ti pokažem. E ovako da bi dadila očistila, pobacam ove stvari po podu, ali ona to mora pokupi ili ne bi dobila od mame da ju plati, tako da da. Sad ćemo ovdje zem i kao ćemo se pravimo od ludi. Joj, ne mogu više... Šta je ovo za Boga? Da li ste vi svinje ili deca? Mi ne znamo o čemu ti pričaš. Ne znam te o čemu pričam, a šta je ovo? Šta je ovo? Sad ću ovom ugurati u usta. Trošite ovo, jedite, to ugurat ću vam u usta. Ali bre, mi ništa nismo uradili. Da, tako je. Omajko, ja sam moram da počistim. Ako ne počistim, onda neću dobiti platu. Znači, morat ću da istražim ovo kako bi dobila pare. Tih 10.000 što čuvam njih. I da skuvam jedan čaj, ako bar mogu da skuvam čaj. Ako mi ne zabranjuju i to da pijem. Skuvat ću kafu bar. Ajde, to ću bar moći skuvati. Joj, ide mi se jako u WC, moram brzo u WC. Ti da stavimo u kafu, stavit ću joj ovdje. Jaooj, moram brzo brzo u WC. Evo ako ću ti pokažem šta sam smislila za drugi prank. Koji? Ovako. Tu ću ti pokažem. Uzela sam ovo. Ovo kad staviš u... naprimjer u piće, poterate... Dobiješ proliv, tako da sad ćemo mi njoj da stavimo da dobije proliv. Stavit ćemo još. Čuti, čuti, nemoj da se čuje. Peši, to gdje nešto nije posumnja. Peši, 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 peši. Završila se, što vi radite? Ništa. Nešto smjerate vas dvoje, ali dobro, ajde, idem ja tamo. Ajde da popijem svoju kafu. Tako, ovo ću ostaviti to tu. Ne znam što bi još mogla da radi malo. O, Sofija se probila, rekla mi Jasmina da je nahranim i mislim da ovdje stoji, na primjer, neka hrana za bebe, nije mi tačno rekla koja. Jao, boli me stomak, jako me boli stomak, šta je ovo? Jao, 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 jao. Jao, šta je ovo? To uspjela je! Jao, jao. Lena, Matija, šta je to bilo? E, ništa, to je samo dadlja prdela. What the fuck, ej, kako je to čudno zvučalo, trčalo do WC-a i prdela, znači... Toliko je čudno zvučalo, gdje je Lena, Marija i Luka?
Ajde, dođite, siđete sa te trampoline, morate spavati. A nećemo da siđemo, ćemo da si igramo još. Ne možete, ajde silazite s trampoline, idemo da spavamo. Ajde. Ja si mi bacila moju svečku. Evo, tu je samo čutati. Ja sam sam zagala stvar. Oči, morate da pomerim. Dobro, vi skačete ovdje dok ja namestim. Može? E, hvala Bogu da će nas pustiš. To samo zato što sam ovo zajbala. Da, baš jeko. Samo ti ugatajte, mi ćemo da skačemo. Skačite, skačite, pa polomite glavu. Ne, nećemo. Da, hoćete. Evo, samo da vratim frižider i spuštam vas sa trampoline. A ne, ugađaj još. Ne, neću, morate siđati s trampoline. Nećemo da siđemo s trampoline, hoćemo još da skačemo na trampolini. Ajde, morate da idete na popunavnu trampu da spavate, znate. Ovo moram ovako da vratim, ovo trebam tu da vratim. Sam ja ovo lijepo ugodila uopšte. A ne, nisi. Nisi lijepo ugodila. Tiče mi, kaže se što si ti ne razumeš u to. Ja se razumam u sve. A sutra se ti razumeš u baš sve. Haha. Kako, ne znam kako tu ugodim ovo. Hoću morati pomeriti, zato što mi smeta. Sjeka ugađa, sjeka ugađa. Ja ugađam zato što se vi, morala sam da ti dovatim ovu tvoju glupu svečku. Ej, nije glupa. Da, jeste, drži, dolazi ovamo. Dolazi ovamo, drži svečku. Marija, dolazi ovamo ili će i tebe se desi sa svečkom kao i ovo. Ajde, idete da spavate. Gdje je ova dadilja uopšte? Dadiljo, di si? Ajde ti, Marija, staviš, si ustala. Dadiljo. Joj, kako me poter u WC, šta je bilo? Zašto te samo tako jedan put poteralo? Nemam pojma, Boga pita zašto me poteralo jedan put. Lena i Matija, zašto se vi tako smijete? Pa ne znam, Lena nam pokazala neki vic, pa nam je to baš bilo smiješno. Kakav vic si im pokazala? Veruj mi, nisam im pokazala ništa. Pa šta je me onda toliko smiješno? Elena, ne mi se praviš, pokazala si nam vic. Neću da lažem ženu. Elena, moraš to da uradiš. Ne, neću. Dobra, ide, kako god. Idem ja da gledam TV, ne mogu televizor gledam, pošto... Ajde, gledaj, onako mi se završena moja sjera. Ajde. Ja ću nekako se izborim s ovim dvojim, tako da. Šta da radim kada su male stokice? Ne, nismo stoke. Da, jes, i to velike stoke. Tako da idem da od malo očistim ovdje. Dobra, ajde, idi očisti tamo, idi u ludu kuću polje. Ajde, uzet ćemo ovo. Točiti vodu. E, sada ćemo ovdje da prostijemo vodu. Tako da onda izađem. Pomelit ćemo malo usisivač. Da ne prostijem baš na usisivač. I ti kući su pomeli, nemoj da i tebi na prostijem. E, tako. I onda ćemo namaziti malo sapunom da se što pre oklise. Hoćemo staviti, nemoj da nas skonta tamo stavi sad. Čekaj, ne mogu brzo. Ovdje ćemo da se sakrijemo. Iza ove stolice. I da gledamo njenu reakciju. Dobro, ja sam ovdje malo očistila i stavila sam novi pijesak sa mačke. Aaaaaa! Šta je ovo klizavo? Lena? Matija? Šta smo sad mi uradili? Da, šta smo sad mi uradili opet? Znam da ste vi ovo stavili da se ja oklizim i da se polomim. Ne, nismo. Klošarko. Kako to može tako da mi nazovete? U životu nikad neću vas čuo. Toliko ste bezobrazna deca. Znači ja ne verujem. Idem da vas što pre odnesem da spavate. A pa buskero jedna. Aha. Ma vidjet ćete vi kada vas ja budem rekla kod majke, vidjet ćete.
O majko, što ova, šta li ona imati radu? Ajde, ti ponesi Luku i Mariju. Babuskera! Da, ti si babuskera! Dobro, čutite, idemo gore da idete da spavate, ste čuli? He he, glupačo. Ma da ću vam jako je glupačo. Evo nas, stigli smo, sada idete u vašu sobu i spavajte. Dobro, a kako si dosadna, znači dosadna. E sad povijem nabran da napravimo veliki haos. Da. Tako, ovdje ćemo da crtamo. Oh, imam jednu ideju, šta? Da našminkamo dadilju sa temperama. Uj, dobro si se setila, Leno. Da, ali kad bude zaspala. Ne mogu ja malo da prilegnem u njihov krevet. Možeš mi da odvedem Mari i Luku tamo da si igraju. Okej, okay, a Sofiju, ona će da spava pošto je beba. Ok. A ćete vi tu da si igrati? Da. Ajde. Ja ću uspavati, a vi se sad odmorite slobodno. Eh, hvala ti, srce si. Laku noć, laku noć. Evo donesem Leni Matije. Ovo su njihovi, stvari, jastuci, tako to. Šta si nam donela? Te magarčeve. Pa to je vaše. Ne, nije to naše. Pa ko je onda kupio ove? Nemam pojma. Nema, ali stavit ću ovdje pa kad bude mama došla, onda će ona to da vidi. Tako to. Što su ovo napravili? Ajde, Matija. A ko će onda počisti? E, dadilja. Zaspela je. Ajde, ja tu je šminkam, a ti se gledaš. Ovdje ću sedem. Čekaj, a mogu da sedem ovdje? Ovdje sedem. Ovdje ne mogu da sedem. Kako da i ne šminkam kad mogu da sedem? Čekaj, ovako ćemo. Ovdje ćemo malo ovu boju. Tako, ovu crvenu. E, tako. Malo ove crne, da joj nacrtam brkove. Tako, malo rumenila. Tako. Malo i ovoga. Ma da, sad će biti lepa ko upisana. E, tako. Pa gledaj samo kako je lepa. Wow, kako si je lepo nasminkala. Da, da, bit ću baš prava šminkarka kad budem porasla. Tako da bit će mi zahvalna što si mi tako našminkala. Seko, mogu ja tebe našminkam? Šta, ja? Da mi našminka sa tim temperom, si normalna pa da dobijem neku bolest. Nećeš. Ne, neka hvala, neću da se šminkam, ovo da počistite. Kad bude mama došla, neće biti dobro. Dobro, crtamo ovdje i pusti nas, idi ti tamo gdje ti pošli, mi se ovdje crtamo. Je li tako, Matija? Tako je. Ajde, idi tamo da ti boš šta nas gledaš. Evo, dobro, kako god, idem ja tamo u lift. Što se tako smiješ? Ja, tvoja faca! Šta moja faca? Idi pogledaj se u ogledalo! Šta mi je s facom? Ko mi je ovo uradio? Pa pitaš ko je? Leni i Matija. Da! Lena, Matija! Sad se prevrsti svaku meru. Ovo, kako se samo slatki. Ovo vama slatko. Pogledaj na šta lič mi se vi normalni. Pa dobijem neku bolest od ovih tempera. Ne, nećeš. Pogledaj kako si lepa. I čak sam ti slikla si Instagram. Sli ti normalna. Pa vidjet ću moje drugarice. Šta je drugaricama da kažem da me neke luda djeca našminkala. Ali ja sam te lepo našminkala. Vidjet ćeš kad te budem kazala... Vas dvoje, ću da vas kažem, kod majke imate da dobijete batine. Svakako nas mama ne tuče, tako da slobodno nas kaži. E pa ovog puta ima da vas tuče, toliko se prevršili svaku meru. Aaaa, jao, bode me noge!
odmah se počistili ovaj nered. Odmah da se počistili nered sve ovo da se počistili. Ha, oh, majko mi, kako me boli glava od svakoga. Ne mogu da verujem više. Hvala Bogu pa je došla noć. Gledat ću horor, neki film. Ja idem tamo gore. E pa pošto je došla noć. Vidi, Marija i Luka su zaspali na stolici. Buži budale. Pijandure. Dobro, neka su, bar su zaspali. Da, bar su zaspali. Neka zaspali, bar tamo, bar nemoj da ispadnu. Da. Tako da, da, pošto nema ko da ih prenese, zato što je dadlja zaspala kao krava. Što ćemo sada radimo? Ajde da sve samo na... Ajde... Da uplašimo dadlju. Ajde. Jesi ugasla svoje svetla? Mislim da jesam. Ajde tamo spavam. Šta je to? Šta je to? Ajde opet. Ja sam... Šta je to? Bra! Lene i Mati, jeste vi normalni? Jeste vi normalni, deco, bože? Ja, majko, ja... Ja u ovoj kući više neću istražim. Šta je bilo dalje, zašto nećeš? Zato što ste preterali svaku meru ste preterali. Ali zašto? Tako da, odlazim. Gde ćeš tamo, ludačo? Da skačem kroz prozor. Vidi, ludača, skoči kroz prozor. Au! Ja, moja kičma. Ali bolje da polavim kičmu nego da budem s ovim budaletima sa Lenom i Matijom. Bolje da polavim kičmu. I polami bolje i glavu i mozak i sve da polomiš. Tako da dam. Ha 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 ha, nema više dadilje. I sad možemo da radimo što god hoćemo. Da. Šta se to čuje? Gdje je dadilja? A što ti to briga gdje je dadilja? Otišla je. A zašto ste vi tako zli? Ne, nismo zli. Nego, hoćemo da se malo šalimo, što nam je dosadno i nemamo što da radimo, tako da, a naši igračke su nam predosadili, bukvalno nam predosadili naše igračke, tako da, nemamo što da radimo. Vi niste normalni, sad ću mama i tata da dođu. Da. Evo, mama i tata su došli. Ćao, deca, došli smo. Gdje je dadilja? He, ovako, mama... Ovi dvoje, Lena i Matija, su oterali dadilju i dadilja je skočila kroz prozor i polomila kičmu. Deco, da li ste vi normalni? Ali mama, samo nam je bilo dosadno i nismo znali što da radimo. Da li ste vi normalni da tako uradite dadilju? Mi smo samo otišli na punoletstvo, a vi ste uništavali život dadilje. Sad ćete biti kažnjeni. Jeste čuli? Bićete celu nedelju kažnjeni. Bez tableta. Ali mama, ne tablet. Ne tablet. Da, bićete kažnjeni cele nedelje. Dok se ne opametite bez tableta, pošto ste to uradili Janu i dadi, pa se sad ubila i sad je završila u bolnici. Tako da, dok se ne opametite. Dobro, mama, ne idemo i se da se šalimo ovako. Tako da, da. Neću biti toliko zla majka, ali ću vam dati samo da čistite kuću. Može? Dobro. A ti ćeš mati da čisti sveći šulju. A što ja gore, najgore? Ako nećeš da završiš bez tableta. A ti ćeš, Lena, da čistiš lavabo i kadu. Pa da, to je bar bolje. A ja ovak dobijem da čistim najgore. Ok, a gdje je Marija i Luka i Sofija? Marija i Luka su zaspali, a Sofija je tamo spava. I gdje je sad ona jadna dadilja? Eno, taj... Mislim da je komšija došao po nju pa je odvedu u bolnicu.
Jadna dadilja. Izvinut ćemo se. I trebate se izviniti, tako da da. Ok. I ti po Mariju i Luku. Vidio, ovi su zaspali. Marija, Luka, budite se. Tata, stigli ste. Da, da. Kome je sutra rođendan? Nama! Marija, ti si otišla. Tu sam. Da, sutra je vama rođendan. Sutra je vama rođendan. Da, mama pune 2 godine. I kad prvi su nam punili 2 godine? Pa brz raste. Je, a ti, Lena i Matija, ćete se izviniti dadilji i da joj kažete nećemo više to da joj radimo. Jeste čuli? Da se izvinite Janoj ženi što ste je tako maltretirali. Ajmo da odjavimo video. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i subscribe se na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Tako da, čao!